Ovo je dalje jutro radio televizije Stara Pazova. Dragi moji, ukoliko ste od uvek želeli da odete na Kubu, eto, iz nekog razloga niste mogli, Kuba dolazi kod nas. Dragana Zori Stanojković, turistička organizacija. Dragana, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla. I evo na samom početku, hvala ti što dovodiš Kubu kod nas. Pa šta da vam kažem, već smo najavljivali na sajmu turizma dane Kube u Staroj Pazovi, inače svi su jako iznenađeni, ali prijatno naravno iznenađeni, i od danas startujemo, pa narednih 6 dana biće programa raznog, da osetimo i mi malo tu u Kubu kad je tako malo daleko, pa nismo u mogućnosti baš svi da odemo, ali eto da doživimo Kubu kroz muziku, kroz ples, kroz film, i učit ćemo i strane jezika, odnosno španski jezik, to je već u toku. Eto, tako malo našim sugrađanima i svim posjeticima približimo tu daleku, egzotičnu zemlju. Eto, pred nama je 6 fantastičnih zaista dana. Jeste. Pa da nam kažeš malo bliže o sadržaju, kako ćemo, hoćemo po danima, da te može sad po danima, baš ispitujem da čuvamo nešto danima, za iznenađenje. Pa evo, po danima, samo da gledaoci malo više čuju, da se upute, a mogu, naravno, se informišu malo više na Facebook stranici turističke organizacije opštine Stara Pazova i na sajtu opštine Stara Pazova, a i otvorili smo i na Facebooku event, tamo da ja detaljne informacije stavljam o svemu što će se dešavati, ali evo da krenemo od današnjeg dana. Danas je svečano otvaranje od 17:00 u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, gde su svi pozvani, naravno, na svečano otvaranje, pored velikog broja visokih zvanica i naravno ambasadorke Kube sa svojom delegacijom, koja će da zvanično i otvori manifestaciju zajedno, naravno, sa našim predsednikom opštine. Tu će biti brojni gosti, kao što sam rekla, i mi ćemo se tu prvi dan predstaviti ipak našim gostima, kao domaćini, najviše ćemo se mi predstaviti, a za kraj ćemo imati jedno malo iznenađenje, tako da će taj i Kubu i danas naši posetioci moći da osete kroz jedan jako dobar bend koji će na kraju onako da uveliča svečano otvaranje. To je što se tiče današnjeg dana i ponedeljka i otvaranja manifestacije Dani Kube u Staroj Pazovi. 5., 6. i 7. su dani kubanskog filma, u saradnji, naravno, sa ambasadom Kube, koja nam je obezbedila veliki broj filmova. Mi smo odabrali i delegirali neke koji bi puštali kod nas u salama. Moram da kažem da ćemo puštati ta 3 dana u 5 sala filmove. To su Novi Banovci, Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka i Golubinci. Mogu vam posle ili hoćete sada vam kažem evo kako će otprilike. Ja se izvinjam što moram da pročitam, ali ima dosta. Slobodno, pa da ne bi nešto pogriješila, evo ovako. 5. maja u Staroj Pazovi puštaće se u pozorišnoj sali. Od 20:00 puštaće se film 7 dana u Havani. U sredu 6. maja film Benny. Isto, sve od 20:00 počinje. U četvrtak 7. maja Havana stadion od 20:00, znači pozorišna sala u Staroj Pazovi. U Novoj Pazovi sala Kulturnog poslovnog centra u utorak 5. maja 7 dana u Havani. Sreda 6. maj oko Kanarinca. Četvrtak 7. maj stranice Mauricijevog dnevnika. Što se tiče Novih Banovaca, sala Doma kulture 5. maja se pušta 7 dana u Havani, 6. maja Beni, 7. maja stranice Mauricijevog dnevnika, i sve naravno isto počinje od 20:00. U Golubincima sala osnovne škole 23. oktobar. Znači, sale smo birali tako gde možemo, gde je izvodljivo da puštamo filmove i da postavimo, naravno, za posetioce stolice da mogu da odgledaju filmove. Jeste, da, pa mora organizacija biti stvarno na dobro, znači da se
da se i pusti film, da bude dobar zvuk i da ovaj, ljudi mogu da stvarno lepo ovaj, odgledaju taj film. Meni je žao što nemamo više sala koje mogu da podrže da. To, ali nadam se da će biti ovaj, sigurno u skorijoj budućnosti. Stali smo kod Golubinaca, 5. maja 7 dana u Havani, 6. maja Beni i 7. stranice Mauricijevog dnevnika. Inače mogu da vam kažem da su svi filmovi prevedeni, znači sa titlom, su i da je u, za sve projekcije filmova ulaz besplatan, znači ulaz slobodan. I u Vojki imamo samo u utorak 5. maja, 7 dana u Havani, to je sala u okviru mesne zajednice. Ovaj, nažalost, samo jedan dan zbog tehničkih mogućnosti da, nismo mogli više. Ovaj, znači, 5. 6. i 7. maj, utorak, sreda, četvrtak, puštaju se filmovi po salama širom naše opštine od 20 časova, ulaz je slobodan. Htela bih da pozovem sve naše sugrađane da dođu, da se opuste. Malo su stvarno izuzetni ovaj, filmovi i to su sve savremeni kubanski filmovi i onda možete da mislite kako je to kad se prenese na veliko platno ovaj, Kuba. Tako da, eto, to je što se tiče 5., 6. i 7. maja. 8. maja je 8. maj petak je rezervisan za veče Kube, što mi jedva čekamo. Jedva čekamo, jeste, tako? Da, u Starim Banovcima, ovaj, u klubu ekstremnih sportova Pustolo. Tamo ćete, pa znate kako veče Kube izgleda. Da, znači, da. Uz koktele, uz muziku, ovaj, opustit ćemo se malo. Naravno, tu će biti naš salsa klub iz Stare Pazove, Magia Ritmo, koji nas podržava ovaj, u svim akcijama koje organizujemo što se tiče ovaj, Kube. Oni će biti tu sa svojim članovima prisutni, da ih nas malo i nauče kako ide se kako to ide. Da, uz ritam. Znači, to je što se tiče 9. maja i petka. Subota 9. maja, ovaj petak je bio 8. maja, subota je rezervisana za dečiji šahovski turnir. Inače, šah nas je ispojio zajedno sa Kubom. Tako je, to mogu, tako to je, se da. Sećate kad je ambasadorka tako bila, ne. Kad smo otvarali ovaj šahovsku tablu na trgu, ona je bila prisutna, tako da nas je Capablanca spojio i eto, Dana Kube ovaj, u Staroj Pazovi i ona je stvarno se izuzetno potrudila da što više sadržaja, eto sad, naše su mogućnosti tolike za sada, za prvu godinu je tako, ali evo kako smo sve se približavali samoj organizaciji, bilo je sve više i više predloga, tako da ove godine će po meni biti ovo jako dobar program, ali narednih godina očekujem da će to biti mnogo ovaj, još mnogo bolje organizovano i da će biti mnogo više sadržaja. Ostali smo ovaj, poslednjeg dana ovaj, Dana Kube, a to je subota 9. maj, dečiji šahovski turnir u čast Capablanke na trgu u naselju Banovci Dunav, znači na Kablaru, od 10 časova, takmičarski je turnir, bit će oko 10 učesnika, znači šahovskih ovaj, malih majstora koji igraju šah, koji će da se takmiče, ovaj, i to će biti, ja mislim, jako lepo, propratit će ih ovaj, i muzička sekcija pri Kudu Branko Radičević, oni će svirati malo gitaru u pauzama i ovaj, bit će to jako lepo, ja mislim da će trajati jedno, dva, tri sata, sigurno ima to titava procedura, ovaj, kako to turnir mora, procedura mora da se ispoštuje, pravila se ispoštuju da bi to bilo kako treba. Ovaj, to je za prepodne u subotu, a za popodne od 18 časova javni čas salse na trgu, da, trgu ovaj, Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Opet, što sam im malo prvi pomenula, na naš salsa klub koji nam stvarno izašao u susret, oni će da ovaj, igraju zajedno sa svojim gostima i drugim ovaj, salsa klubovima, znači van naše opštine. Ovaj, i to bi bilo to, ja mislim da će to biti fenomenalno, pustit ćemo ovaj, na razglas muziku, bit će dosta prisutnih, već dosta najavljenih ovaj, učesnika i ja mislim da će biti jako lepo, ne znam. Dođite pa vidite, eto, ovaj, ja pozivam sve sugrađane, a i šire naravno ko gleda našu televiziju, ovaj, da dođu i da se priključi ovim fenomenalnoj organizaciji, znači
Kubu i taj ritam i to ne čovjek može. Čovjek prosto mora da voli. Da, mora da voli, to je. I mi smo dosta slični, mogu vam reći. I kad je ambasadorka bila, ona kad smo malo pričali, to ste vidjeli, to je taj temperament. I tako se mi razumemo i nije mnogo trebalo da se mi dogovorimo. Upravo to. Da ćemo organizovati dane Kube ili ne, to je prosto samo došlo od sebe, ali eto. Tako, nadam se da ćemo mi jednog dana uspjeti da se njima tamo predstavimo na Kubi, ali Bože moj, da će Bog dobroj saradnji, pa eto da imamo priliku i da mi Pazovu i našu opštinu, ali stvarno imamo šta da pokažemo i njima tamo na Kubi. Dogovorit ćemo se da budemo u delegaciji. Da. Dragana, pred nama je zaista 6 fantastičnih dana, evo i ja ću pozvati u ime televizije i celokupne jutarnje ekipe da u narednih 6 dana nekako rasporedite svoje obaveze i da obavezno prisustvujete danima Kube, čuli ste, bit će šta i za videti i za čuti. Očekuje nas fantastičan provod, pa do onda u subotu popodne zaplašemo svi ovde zajedno na trgu. Hvala puno što si bila moj gost, što si odvojila vreme, a mi se vidimo već večeras. Naravno, prijetno.